Nakon što je na superfinalu nastao skandal između bivših partnera Dije Kostić i Saleta Luksa, kada je zadrugar počeo da divlja i izvadio novčanicu od 500 evra i bacio pevačici u lice, što je rezultiralo njenim napuštanjem studija u suzama, oglasio se i on, a potom i Dija. Ona tu nešto glumi, plače zato što je bezobrazno, glumi nešto što nije. Ja znam da sam ja njoj drag, ali ona preteruje i glumi. Naravno da sam se posvađao sa njom i ona je zaplakala, otkriva Sale pa nastavlja. Posvađali smo se zbog toga što me provocira i ponižava maksimalno. Sada kada sam ja nju isponižavao i isprozivao, ona sad kao plače. Nije to tako, ja zbog nje nisam plakao. Po mom mišljenju muškarci ne treba da plaču. Stalo mi je do Dije, baš je volim, ali sada da odem do nje dok ona plače, ona će me samo iznervirati, branio se Lux. Oteraću ju pičku materinu. Ja sam joj rekao da mi je draga, čak i moja porodica koja ne gotivi nikoga, nju je zgotivila. Ona to ne zna da ceni i poštuje, nego glumi neku pičku. Marš pre u pičku materinu, zaključio je Sale Lux. Potom se oglasila i Dija koja negira ljubljenje. Ma to je laž, ona nije normalan. Umjesto da ga izbace, morala sam ja da odem. Bože me sačuvaj, napadao me je i vređao jer nisam htjela da ga poljubim. Meni to ne treba u životu, rekla je pevačica.